Gledajte Glas Amerike, moj gost, gost Glasa Amerike je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić. Gospodine Vučiću, mnogo vam hvala na vašem vremenu za Glas Amerike, servis na srpskom jeziku. Hvala vama. I dobrodošli ovdje u srpsku misiju na Manhattanu. Hvala što ste nas pozvali. Evo da počnemo od onog što je aktuelno. Bili ste juče na razgovorima sa državnim sekretarom Amerike Michaelom Pompeom. Imali ste i još razgovora ovdje u Njujorku. Kažete da ste tražili da Amerika na neki način utiče na Prištinu da ukine takse. Da li ste dobili i neki odgovor od američkih zvaničnika? Dobio sam odgovor da pre svega Amerika se od početka, odnosno od uvođenja takse, zalaže za njihovo ukidanje, jer to je ne samo protivpravna mera, već je mera koja je suprotna međunarodnom javnom pravu, civilizacijskim normama, onome na čemu Amerika počiva, a to je slobodno tržište, slobodan protok ljudi, robe, kapitala, usluga. Dakle, ono na čemu počiva moderni svet. Da li Amerika može da izvrši snažniji pritisak? Uveren sam da može. A da li će to biti slučaj, ja mislim da svi sada čekaju raspisivanje izbora u Prištini, okončanje izbora, tamo je situacija takva da imate 4 političke liste koje su oko 20%, tako da to bi vrlo teško predvideti konačan ishod i kako će se kretati stvari tokom kampanje. I da se onda izvrši pritisak za to da bi se krenulo u razgovore. Dakle, negde računajte ako su 6. oktobra tamo izbori, najverovatnije, dakle, u decembru se formira ta vlada prištinska i onda bi trebalo očekivati snažniji pritisak za otpočinjanje suštinskog dijaloga između Beograda i Prištine. Ja sam u ime srpske strane rekao da smo mi spremni da razgovaramo čim oni ukinu takse, jer mora da postoji nekakvi elementarni uslovi i elementarno poverenje između i međunarodne zajednice i svih nas da o nečemu možemo da razgovorimo i da se o tome dogovorimo. Ako vi uvodite takse na način na koji ste ih uveli, onda takvo poverenje apsolutno ne postoji. Juče ste posle razgovora sa Pompeom rekli, moram da citiram, i dalje nije važna politička cena koja treba da se plati, a ljudi u našoj zemlji imaju prilično nežne uši, ne vole da slušaju stvari koje imaju veze sa realnošću, već više ono što ima veze sa našim mitovima. Što to tačno znači? Na koji mit mislite? Koja je politička cena? Taj prvi deo ste jednu reč ispustili, ali sam dobro sam tačno rekao i čini mi se, možda sam ja pogrešio sve jedno, ali ću jasno reći o čemu je reč. Dakle, mi se sve vreme pravimo pomalo blesavi, kao da ne znamo o čemu se radi kada pričamo o Kosovu i Metohiji, i meni to nije teško da kažem. I kada pogledate 2000. godine, ako mi dozvolite, za to mi je potrebno, jer čini mi se da je reč uz ekonomska pitanja o ključnoj temi za sve naše građane, za našu zemlju. Dakle, 2000. godine su ljudi govorili da srušimo Miloševića, Kosovo je demokratsko pitanje, sećate se toga. Onda su nam rekli standardi pre statusa i tadašnja vlast u Beogradu i međunarodna zajednica. Onda su počeli da dočekuju Javiera Solanu na crvenom tepihu i sve ostalo, da kažu u stvari da oni nisu bombardovali Srbiju, već Miloševića, Miloševićev režim i da je to bio ključni razlog. Onda smo imali 17. mart 2004. godine, prvi veliki pogrom, proterivanje srpskog stanovništva i ubijanje naših ljudi, rušenje i paljenje naših svetinja na Kosovu i Metohiji. Reakcija Srbije je bila nikakva. Iako smo upozoravali da nam je potrebno jedinstvo, čini mi se kao svi građani, one su se tukli unutar vlasti, svađali se samo ko će da bude velika vlast i dobili smo 2008. proglašenje nezavisnosti Kosova. I šta je to sad ono što sam ja govorio juče? Amerika je 2008. godine priznala nezavisnost Kosova. Sve važne zapadne zemlje su 2008. i 2009. godine priznale nezavisnost Kosova. Jel vi zaista mislite da, iako je Srbija danas u boljem ekonomskom stanju, iako je vojno-politički snažnija, iako ima mnogo više poštovanja u svetu nego što je imala tada. Dakle, da li vi stvarno mislite da smo mi u mogućnosti da menjamo odluku Sjedinjenih Američkih Država? Oni su priznali nezavisnost Kosova. To je njihova politika. Neće se promeniti. Ono što mi tražimo, to je
da se borimo za svoje interese, da izvučemo najviše što možemo i za naš narod na Kosovu i Metohiji i najviše što možemo za Srbiju. To je nešto što ljudi treba da razumeju. Dakle, krećemo se po tankoj žici u okvirima koji su užasno mali, lomljivi, tanki i dajemo sve od sebe, zaista trudeći se i boreći da za zemlju izvučemo najviše. Meni je, možda je problem u tome što ja ne želim kao svi drugi kada se sa nekim sastajem da izigravam nacionalnog heroja i da govorim sve smo promenili, jer sam se ja takvih gluposti naslušao i kad smo bili u Briselu i kada neki ljudi dođu ovde i kada dođu u neke druge zemlje. Ljudi, naša situacija je teška, neće biti lakša u narednom periodu, naprotiv, ali smo se borili do sada, pokazali smo da možemo zemlju da guramo dramatično napred i u ekonomskom smislu i u političkom smislu. Ono što mislim da je dobra posledica razgovora svih koje sam imao u Sjedinjenim Državama, a možda ću opet doći za mesec dana pa ću imati ponovo i više razgovora sa svim svetskim državnicima, dakle, jeste da su hteli da nas čuju, da su hteli da saslušaju šta je to što Srbija ima da kaže, šta je to što mi ne možemo, šta je to što mi želimo da radimo, kakva je budućnost Balkana, kako mi vidimo napredak srpske ekonomije, zašto je on važan, da nam ne bi odlazili, da nam ne bi svi otišli u neku Ameriku ili Nemačku ili Švajcarsku ili Austriju i tako dalje. Dakle, imate sa jedne strane i stvari koje su tu prilično nepomirljive i u tim okvirima u kojima se krećete mi radimo ono što možemo. Uslovi su za nas teški. Hvala sekretaru Pompeu što me je saslušao, što je želeo da čuje poziciju Srbije. Imao sam razgovore i danas sa gospodinom Palmerom i sa gospodinom Damonom Wilsonom. Vi dobro znate da su to ljudi koji se de facto suštinski bave Srbijom, dakle i Zapadnim Balkanom i Kosovom i Metohijom. Ti razgovori nisu laki, ali su to razgovori ozbiljnih i odgovornih ljudi. A dobro, ali vi kada razgovarate sa tim ljudima i sami ste svesni da Amerika, pre svega, em što podržava nezavisnost Kosova, em podržava i dogovor između Beograda i Prištine. U tom smislu, kad govorim o normalizaciji, očekuje se uzajamno priznanje, obostrano priznanje. Znači, kada tražite podršku od Amerike da pritisne vladu u Prištini, da ukine takse da bi se otvorio dijalog, šta je ishod, šta je krajnji ishod tog dijaloga i šta vi nudite kao rešenje u tom dijalogu? Pa slušao sam šta je to što oni nude, a vi znate šta sam ja svojevremeno nudio, ali očigledno da to niko u svetu nije želeo, da Albanci nisu želeli. Mislim na razgraničenje? Da, a da su razne svetske službe i u Beogradu pronašli mnogo političara koji bi da rade za uglavnom tuđe interese, a ne za srpske interese. A da li ste tražili podršku u Americi za razgraničenje? Pozicija Amerike je nešto drugačija. I ja nisam mogao po tom pitanju da govorim loše o poziciji Sjedinjenih Država. Njihova je pozicija, ne u tom smislu, ali u jednom drugom smislu, naša pozicija teža ovde nego na drugim mestima. I ukazat ću na te razlike ako mi dozvolite između Amerike i Evrope. Dakle, Evropa, posebno Nemačka, imala je stav nema razgraničenja, ali nećemo da pričamo i nećemo da govorimo o tome šta će biti krajnji ishod, jer to će Srbe izvući, pretpostavljam, sa istim ciljem, ali će to Srbima izvući tlo ispod nogu i Srbi će sami želiti da se sklone iz pregovora, što nikako ne želimo. Dakle, ja sam to preveo sad kako to stvarno izgleda. Amerikanci su tu bili otvoreni, oni su rekli ne interesuje nas kakav je dogovor, nismo oduševljeni Vučićevom idejom jer mi smo priznali nezavisno Kosovo ovakvim granicama i želili bismo, i danas to govore otvoreno, da dođe do obostranog priznanja. Jer oni sve što su hteli da postignu, postigli su 2008. Imali su nikakvu reakciju vlade u Beogradu, saopštenje su izdali, priča o nezavisnom Kosovu je za njih tada završena. Onda se pojavila nešto snažnija Srbija koju gradimo već 6 ili 7 godina i koje danas pokušavaju da kažu da na Kosovu i Metohiji je malo od srpskih interesa. E sad, tu postoje različite inicijative, nema zvaničnog predloga. Ja mogu da vam kažem da vidim u kom smeru to ide. Mogu da vam kažem i kakvi su mi strahovi i kakve su mi strepnje.
Pa upravo sam to htela da vas pitam. Budući da je manje više u Americi makar jasno šta se očekuje od Srbije da uradi, a to je da prizna Kosovo. Da li ćete vi biti taj političar koji će priznati Kosovo? Pa ja samo mogu da vam kažem da sam već odgovorio na to pitanje više puta. I možete da razgovarate i da možemo da razgovaramo o svemu samo ako je reč o kompromisu. A o tome da Albanci dobiju sve, a da Srbije i Srbije ne dobije ništa, moj potpis nećete dobiti nikada. I moju podršku za to nećete imati. Ja nisam, u ovom trenutku sam predsednik Srbije, možda pronađete nekog drugog ko će želeti da bez ikakvog kompromisa, a sledeći samo nečije ultimatume, da to prihvati. Zato sam nudio kompromisna rešenja i juče sam o svim različitim opcijama kompromisnih rešenja, koje nisu pitanje samo razgraničenja, da odmah imate u vidu. Već smo razgovarali o svemu, šta se zbivalo, kako je te išlo, Halštajnova doktrina, pa dve Nemačke, pa smo kroz različite modalitete, koncepcije i tako dalje. Dakle, mnogo toga smo prolazili u neformalnim razgovorima, ali ako smem da vam kažem kako ja vidim u budućnosti stvari da se odvijaju po ovom pitanju, čini mi se da će, ukoliko do toga uopšte bude došlo, jer danas ste u Biaricu videli da je Evropa politički lupila šamar Americi zbog takozvane zajedničke bezbednosne politike i zbog, kako kažu, pogrešne Trumpove trgovinske politike, da li će Zapad moći da se dogovori između sebe, ali ja pretpostavljam da hoće, na kraju krajeva. Ako se oni dogovore, ja očekujem veoma teške pritiske na Beograd. Neće nam biti lako, ali borit ćemo se. Ali mi treba da razumemo da naši pusti snovi nemaju veze sa realnošću. I ko mi kaže da je to sve lako, pa bih pitao samo, a što ste pustili braću Mazreku 2000. godine? A što ste pustili pogrom 2004.? A što ste pustili nezavisnost Kosova 2008.? A što ste im stavili granicu na Jarinju i Brnjaku i tako dalje? A pri svemu tome, ja sam vam danas rekao, pošto sam vrlo ozbiljan, jer ja znam da ne smem da ugrozim odnose između Srbije i Sjedinjenih Država i neću. Znam koliko sam kao pojedinac mali, znam koliko je Srbija mala u odnosu na Sjedinjene Države. Srbiju volim svim srcem. Ne Ameriku, Ameriku poštujem. Kao veliku i najveću silu. A Srbiju volim i za Srbiju se borim. I znam šta je za Srbiju katastrofa. Svaki rat, svaki sukob, svako poniženje, sve to je za Srbiju katastrofa. I sve to sam rekao našim sagovornicima. To znači da ste ih upozorili da ukoliko bi bilo do uzemnog priznanja, da bi možda eventualno moglo da dođe do nestabilnosti u regionu, da ne kažemo... Ne, ja nisam govorio o tome. Ne, naprotiv. Ja sam govorio o mogućnosti postojanja nestabilnosti ukoliko nema dijaloga, ukoliko nema razgovora. A o ovakvoj mogućnosti uopšte nisam govorio. Ali dijalog se očekuje da se završi normalizacijom odnosa koja bi podrazumevala... To kažu Amerikanci. Evropljani to još nisu rekli. A mi smo rekli da to na ovakav način, u ovakvim uslovima, pod ovakvim uslovima, nije moguće. Tako da, ja kažem, ako postoji mogućnost da neko drugi te probleme rešava, imate narodnu volju, izaberite nekog drugog. A dokle misli da će i Amerika i Evropa biti raspoložene da rade na rešavanju problema Kosova? A šta je alternativa, Ivana? Recite mi šta je alternativa. Nisam vam ja slučajno... Ali za sada imate dobru poziciju kod Amerikanaca. Imate podršku Amerikanaca. Zato što Amerikanci znaju jednu stvar. Znaju da sam čovek za kojeg kompromis nije poraz. Znaju da sam čovek koji je racionalan i koji za svoju zemlju i za svoj narod izvlače najviše. Znaju da sam čovek kojeg više interesuje Srbije nego sopstvena politička budućnost, što nije bio slučaj sa svim prethodnicima. I zato razgovaraju sa mnom. I zato i sa različitih strana možete da čujete, iako je ranije bilo, ne možemo da garantujemo Vučiću ulaz u Evropu 2025. Sad ćete na više mesta čujete, jer je o tome bilo reči i u Šopronu, ako ste primetili, ja znam da ste vi primetili. Drugi ljudi slabije prate u Srbiji
te velike i važne stvari u razgovorima između Orbana i kancelarke Merkel. Dakle, da videli ste šta se juče zbivalo u Biaricu, videli ste šta se ovde zbiva. U skladu sa svim tim, naša situacija po tom pitanju je teška, ali neke stvari za koje su nam ranije ljudi govorili da nikada nećemo imati šansu da ih dobijemo, već danas sam siguran da možemo da dobijemo. Da li je to nešto što je blizu naših snova ili onoga što bismo mi želili? Ne. Svetlosnim miljama je daleko. Ali da li je nešto više u odnosu na ono što bi nam bilo ponuđeno pre, ili što nam je ponuđeno pre 7 i 8 godina, da nešto je više? Neki od vaših sagovornika kažu da Srbija treba da ima u vidu kakav će dobitak dobiti ukoliko reši problem Kosova i da će pre svega obični ljudi shvatiti u svojim porodicama, u svojim izvesnosti ili budućnosti i načinu na koji će školovati decu ili imati opcija da bira šta će kupovati i gde će letovati. U odnosu na to možda narod preoprostiti jako tešku odluku o priznanju Kosova. Ja nisam tu da mi neko prašta bilo šta, jer nisam uradio ništa loše za svoju zemlju, naprotiv. Evo, ja vas pitam, budite pošteni pa kažite građanima ako smete, a zašto ste vi? Da li biste voljeli da priznate nezavisnost Kosova? Ja znam kakav bi bio vaš odgovor i ne očekujem da ga izgovorite javno. Samo vam govorim o opštem licemerju u Srbiji. Opštem licemerju kod svih nas. Ali to cilj, da prebacite na mene. Nezavisnost Kosova proglašena 2008. pa da ja budem kriv za to. To je smisao. Niko na vas ne prebacuje, vi ste predsjednik Srbije, vi učestvujete u pregovorima. Vi ste taj koji donosi odluke u budućnosti Srbije. Jesam, evo ja sam vas pitao, kažite mi, da li biste vi to podržali? Ja sam vas zvala na intervju, to kad vi budete mene zvali na intervju. Neću da vas zovem na intervju, ja sam mislio da razgovaram i da smijem da vam postavim pitanje. Najobičnije, ljudsko. Ali u Srbiji ja to pitanje nikome ne smijem da postavim. Znate, sećam se ja svojevremeno Milošević, kada je doneo odluku o tome da potpiše de facto kapitulaciju Kumanovskim sporazumom. Svi 99% ljudi u Srbiji se radovalo što agresija prestaje. Svi su ga napadali zbog toga, iako su se svi radovali. Danas bi svi da očekuju da lepo žive. Kad gubimo na taksama 350 miliona dolara, ćutaće ljudi. Već posle dva dana će da kažu, aj Vučić, obezbedi narodu na Kosovu da ima da jede i da pije, a ne znamo kako ćeš da obezbediš, a ti si nam kriv ako ne obezbediš. Ako nam ne obezbediš mnogo veće plate i mnogo veće penzije, ti si nam kriv. A bit ćeš nam posebno kriv ako posle vekova, a posebno poslednjih decenija katastrofalne naše politike oko Kosova, budeš učestvovao u bilo čemu što ne odgovara našim snovima i mitovima. Odgovorit ću još jedan put. Neću u tome da učestvujem, a ako se za nešto budem zalagao, od toga neću da bežim, to će značiti da smo postigli kompromis, a ne to da mi ne dobijemo ništa, a da oni dobiju sve. I nikada neću da se krijem iza bilo koga i uradit ću sve da ljudi u Srbiji imaju i više letovanja i da ljudi u Srbiji žive bolje, da vide budućnost. Ja se više radujem dobrom radu nego letovanju, ali različiti su ljudi. Vidim da je postalo popularno u Srbiji da radite 3-4 dana umesto 5-6 dana. Ja ne znam šta bih sa sobom radio da ne radim 6 ili 7 dana. Da, ali isto je postalo popularno da ljudi odlaze iz Srbije. I odlaze medicinske sestre, odlaze lekari, odlaze vozači. Znači, odlaze ljudi iz Srbije i navode da im je teško da žive u Srbiji. Je li bilo lakše kad ste vi otišli? Je li bilo lakše u tom periodu? Više ljudi odlazilo u tom periodu nego danas, iako i dalje ljudi odlaze. Globalizacija je takav proces. Manje nam lekara odlazi nego iz bilo koje druge zemlje u regionu. Medicinskih sestara... Ali za vas ne zabrinjava da jedan lekar ne može da živi sa svojom platom. Ali ja ću da vam odgovorim. Lekari mnogo manje odlaze iz Srbije nego u svim drugim zemljama, nego čak i zemalja Evropske unije. Medicinske sestre nam odlaze. I upravo zato... Mislim, to je... Ne može lekar bez medicinske sestre. Slažem se, da me pustite da kažem. U prethodne dve godine smo povećali za 10 i 12% kumulativno 23% plate medicinskim sestrama. Ove godine će biti najmanje 15%, što znači oko 30% u tri godine. Nominalno, realno je to negde oko 23-24% imajući u vidu međugodišnju inflaciju.
Ako vi možete da mi pokažete i da mi kažete da je malo da uvećate za 23-24% nekome platu za 3 godine, ja ću vam reći da je nemoguće više. Ali ja znam da je uvek lako kritikovati i govoriti loše. Ono što smo nasledili je bilo stanje koje je užasno, sad danas ga popravljamo i te plate koje su bile 329 evra prosečne danas idu na 500, 510 evra. Sa druge strane, minimalac koji smo zatekli na 16.000 dinara ići će na, pretpostavljam, 30.000 i više od 30.000 dinara. To su ogromne promene, ali ako vi stvarno mislite da mi za godinu, dve ili tri možemo da stignemo Nemačku i Austriju koje su nam 500 godina bežale, ili Hrvatsku koja nam je 200 godina bežala, a stižemo, a smanjujemo tu razliku, kad kažem, daleko smo još, ali smanjujemo razliku za razliku od prethodnog perioda, onda recite da sam kriv. Ja sam ponosan na to što smo uradili i za napredak koji postižemo. I želim da vas obavestim, da očekujem da sledeće godine ponovimo titulu najboljeg u privlačenju stranih direktnih investicija. Dobio sam danas podatak od Jorgovanke Tabaković i Narodne banke da imamo 2,32%, čak skoro 40% više investicija nego u 6 ili 7 meseci prethodne godine, koja je bila rekordna. Ljudi ne osjećaju u svojim naučenicima. Ljudi osjećaju svojim džepom. Izvinite, to je inače floskula koju ponavljate već 5 godina svuda i na svaki način. Obični ljudi će uvijek... Pa da, ali obični ljudi će uvijek... Ako vidite da se ima para da se radi po Beogradu, da se ima para za neke stvari, da se nema para za plate. Kako se nema para za plate? Prošle godine smo povećali 10%. Pa naravno, ali povećavamo za 15% medicinskim sestrama. Koliko vi... I one opet odlaze. Pa odlaze zato što dobijaju, zato što se svi tuku za njih, dobijaju toliko veće plate, jer je njihova osnova bila užasno mala. Jer smo im nasledili plate na 32.000 dinara. Nasledili smo plate od 32.000 dinara. Mislite li da je moguće da isplatimo medicinskim sestrama plate od 100.000 dinara? Iz čega? Kako? Kažite mi, koji to doktor ekonomije može da mi objasni kako? Kažite mi kako? A u svemu smo najuspešniji. Ceo svet nas hvali, kao što znate. U svemu. Od privlačenja stranih direktnih investicija, od izgradnje infrastrukturnih objekata. Pa mi imamo više autoputeva duplo nego što ima Rumunija, koja je 4 puta veća od nas. Koja je članica Evropske unije, koja je dobila 60 milijardi od Evropske unije. Bugarska koja je dobila 42 milijarde od Evropske unije. Pustite to priče, ne osjećaju. Osjećaju ljudi. Zadovoljniji su ljudi. A da li su zadovoljni, da li žive lepo? Pa ne žive lepo i ne može tako lako da se živi lepo, ali će se živjeti sve bolje. Jedan deo ljudi vezan za Srpsku naprednu stranku živi lepo. I to naročito žive lepo ljudi vezani za Dragana Đilasa i Vuka Jeremića. Oni žive perfektno. Na koga mislite? Dragan Đilas je najbogatiji, ali on nije vezan za Srpsku naprednu stranku. Na primjer. Koji su zapošljeni preko Srpske napredne stranke. Niko... Okay. Znači, to su ljudi koji žive dobro, zar ne? Ne, ja mislim da najbolje živi Dragan Đilas i Dragan Šolak. I mislim da dobro žive mnogi drugi ljudi. A mislim da ima ljudi u Srpskoj naprednoj stranci koji žive kao obični ljudi, pristojnim životom, normalnim, a ima i oni koji se ponašaju bahato i arogantno i oni neće biti više na funkcijama. Upravo zato i predviđam kongres partije i očekujem da na kongresu partije mlađe snage preuzmu vođstvo i oni koji su se pokazali odgovornim i ozbiljnim na takvim mestima. Dobro, znači, postoje ljudi čiji se doktorati dovode u sumnju, postoje ljudi čiji se ponašanje dovodi u sumnju, pre svega mislim na krivično ponašanje i bahatu vožnju, i ništa se sa tim nije desilo. Znači, evo, dozvolit ću da ćete to rešiti na kongresu strane. Nemojte vi meni da dozvoljavate bilo šta. Ja vas molim da mi ništa ne dozvolite. Aj, kažite mi to krivično ponašanje. Kako je to krivično ponašanje? Ukoliko vozite autoputem i ubijete nekoga na naplatnoj rampi. Na primer, ne zaustavi na naplatnoj rampi. Na primer. I ubistvo nije krivično delo. Naravno da jeste. Na primer, ko? Na primer, Zoran Babić. Zoran Babić, na primer, nije ubio nikoga. Ali mi to nismo videli. Šta niste videli? Mi nismo videli ko je vozio auto. Mi niste dozvolili da se vidi snimak javne kamere. Vi ste zaključili sami, rekli da sam video i on nije kriv. Snimak je užasan. A pošto ja vidim da vi izražavate sumnju, ja ću evo da molim kao predsjednik Republike, da zamolim nadležne državne organe, da vam pokažu to i da vidite kako ste se svi lažima služili svih prethodnih meseci. Ja ću to da uradim. Onda ja vas molim samo da izađete na televiziju da kažete izvinite za sve laži koje smo izgovarali u ovom slučaju. I ništa više.
A ja vas samo to molim. Evo, ja javno molim nadležne organe da izađu sa tim. Vi mislite stvarno da bih ja bio budala? Da pogledam snimak i da vam kažem da je to tako. A da znam da taj snimak postoji. Koji bi dokazivao nešto drugo. Jel vi to stvarno? Jel vi to stvarno? Jesmo, a ja se samo nadam, ne, ja sam rekao da ću da učinim sve što mogu i verujem da će to biti. Ali nadam se da sam dobio obećanje od vas da ćete da se izvinite za sve neistine koje ste prenosili u prethodnih. E, molim vas, ja ću da sa velikom pažnjom i željom iščekujem vaše izvinjenje. Evo, samo još jedno pitanje u vezi sa... I tako, kao što vidite, na čapraz divanima i šupljim pričama ne može da se zasniva suština politike. A to je suština politike onih koji bi da sruše uspešniju, pristojnu i moderniju Srbiju. I u tome neće uspjeti. Pa oni će najverovatnije bojkotovati izbore zato što su nezadovoljni i koliko smo shvatili razgovori predstavnika vlasti i opozicije, baš ne ide u tom smeru da vlast čini nešto, da menja izborne uslove. Da li se radi na nekoj izmeni zakona? Prvo, mi smo uradili sve da njihove fantastične demokratske zakone sačuvamo. Jeste saglasni da su to izuzetni zakoni? Da je to bio vrhunac demokratije? Mi smo ih sve sačuvali. Sve što žele, mi smo spremni i mimo toga. Ako hoće nove zakone, spremni smo da ih donesemo. Samo da me pustite da završim kad ste postavili pitanje. Dakle, na taj vrhunac demokratije, ako im je umeđu vremenu palo na pamet još nešto, i povodom biračkih spiskova, za sve one laži kako je neko potkradao na izborima, otimao narodnu volju i tako dalje, da sve što je potrebno oko finansiranja političkih stranaka, iako postupamo po njihovom zakonu uz dve manje izmene koje su značile samo da manje para uzimamo narodu i da manje para dajemo strankama, jer sam želeo da moja stranka prima manje novca, da bi se ponašala domaćinski i pošteno, a ne kako su se ponašali dosovci kad su bili na vlasti, pa kad su imali ogromnu većinu, veliki novac uzimali za sebe. Što se tiče medija, prvo, društvene mreže su najsnažniji mediji u Srbiji. Oko 85% ljudi koristi društvene mreže. Što se tiče drugih medija, postoji značajna polarizacija medija i ja nemam problem sa tim. Kao što postoji ovdje u Sjedinjenim državama, imao sam priliku da gledam. A kako se vi osjećate kad neko kaže evo ga ovaj na svim kanalima? Pa ja nikad u životu nisam bio na mnogim od tih kanala. Svi kanali prenose, na primjer, vaše obraćanje. Na primjer? Na primjer Pink, na primjer RTS. Na primjer, koje obraćanje? Pa ne znam, obraćanje, na primjer, sada kad su otvarali ovaj deo autoputa. Pa i, nažalost, neki nisu prenosili ili mnogi nisu prenosili, a ja mislim da ne postoji važniji događaj za Srbiju od takve stvari. Ja se čudim kad neko prenosi gluposti pojedinih ljudi koji ne znaju ni šta bi rekli, ni šta su uradili, osim što su bogatiji za 500 miliona evra i osim što imaju svoja tri televizijska kanala i svojih 10 novina u Srbiji i opet kukaju na sve to. Ajde da uporedimo nešto, pošto ja volim da pričam o tome. Mnogo mi je bilo teže u onom prvom delu ovog gostovanja. Dakle, imam samo jedan uslov oko emitovanja, to je da mi ne skratite ni reč. I to je moja jedina molba. Dakle, suština je u sledećem. 2012. godine imali ste KCN3, možete da mislite moćnu televiziju, koja nije bila pod direktnom kontrolom režima Dragana Đilasa, Jeremića, Tadića i ostalih, i ni jednu više. Sve ove frekvencije, svim ovim televizijama o kojima vi govorite, T-Pink, RTS, Happy, Prva, sve te frekvencije njima dugoročno dala je Demokratska stranka, ne Srpska napredna stranka ili bilo ko od nas. Rukovodstvo RTS-a, gotovo u celini, od Nenadelja Stefanovića do Olivere Kovačević postavila je Demokratska stranka. Ili u njihovo vreme, možda sam pogrešio, nije Demokratska stranka, možda je neka druga tamo koaliciona stranka ili ne znam već ko. Ili su to tad bili nezavisni eksperti, a danas su to Vučićevi botovi. Svi nedeljnici, bez izuzetka, NIN, Vreme, one novine što su izmislili intervju sa Trumpom, pa još dobio neku nagradu u Srbiji za to, Nedeljnik, kako vam se zove, Novi magazin i tako dalje, svi su anti-Vučić, jesmo saglasni. I to lupaju gluposti šta stignu, ništa ih ne sekira, nemaju problema. Imate Danas, imate Blic, sigurno ja kontrolišem preko KKR-a i Axel Springer i Ringiera Blic, dakle, sa Srbom zvanim Žarkom Jokanović, koji ne sme ni svoje ime da potpiše, nego mora da se lažno predstavlja, dakle, u novinama. Od Danasu, koji ništa drugo ne radi, nego svaki dan, ajde nešto kažemo loše o Vučiću. A dobro, kako možete tako da jedan korpus medija iskomentariše se sa
ovi pričaju gluposti, ovi samo čekaju da kritikuju Vučića. Zar nije osnovni cilj, medija da kritikujući vladu koriguje, njeno ponašanje? Ali zašto su to vama gluposti onda? Zato što su gluposti. Pa zato što slušam da mi objašnjavaju ljudi kako je bilo divno u vreme Borisa Tadića i Dragana Đilasa. Ja to kažem da su to gluposti. Ajde da vidimo sad nešto. Jesam li tužio ikog od njih? Ikada. I jednog novinara i jednog urednika i jednu novinu. Za milion laži. Jesam li ih tužio kada su mi i decu stavljali na naslovnu stranu? Nisam. Jel vam plačem nešto zbog toga što rade svaki dan? Jel vam kukam? Ne. Samo za sebe zadržavam pravo da odgovorim na njihove optužbe. Pa ništa ne tražim. Ništa ne tražim. Pa i N1 je valjda nešto prenosio. Oni kažu da sam na N1 ja najzastupljeniji, iako nikad u životu tamo nisam otišao. Ali kažu da sam najzastupljeniji. Šta ćete da nema, mene ne bi imali ni program. Hvala vam. Hvala vama, ali što se nas tiče, mi smo spremni o svemu tome da razgovaramo. Ja sam spreman, ne mogu baš... Ste spremni da razgovarate sa opozicijom? Uvek sam ja bio spreman. Čim oni pređu, Ivana, oni to nikad nisu tražili od mene. Oni su rekli da sa mnom ko razgovara je izdajnik. Ja sam to teškom mukom prihvatio. To je za mene bila njihova teška odluka. Teška uvreda za mene, ali ja sam to prihvatio. I njihovu želju poštujem. Zato danas razgovaraju onako kako treba da razgovaraju, a sa druge strane ja ću sa njima da razgovaram, ako to budu želeli, kada pređu cenzus, to je moja ustavna obaveza, kada treba da odredim mandatara. Dakle, a do tada mi smo spremni za razgovor uvek. Spremni smo i po ovom pitanju da razgovaramo. Ja sam siguran da oko RTS-a uvek može sve da se dogovori precizno kakva pravila da budu, ali to ne zavisi od nas, nego mora sa RTS-om da se razgovara. A šta oko REM-a? Vi biste da rušite nezavisna tela koje su oni postavili. Sve njihove zakone, sve njihove norme da rušite. Zakone da rušite. Interesantan slučaj. Ali nikako da se pitamo, a odakle kanali u Srbiji koji su Đilasovi i odakle te pare. Ali šta da radimo? Sve valjda to tako dođe. Građani ne moraju da brinu. Svako ima pravo da bojkotuje, posebno oni koji imaju nikakvu podršku naroda, koja je svih njihovih partija zajedno ispod 10%, tako da oni mogu da bojkotuju, ne moraju da bojkotuju, pravo da vam kažem, meni je sve jedno. Jedino što mi je važno, voleo bih naravno da izađu na izbore, da jasno vide kako i koliko stoje, ali ono što je najvažnije to je da Srbija ide napred, da se Srbija ekonomski razvija i da Srbija ume da sačuva u teškim uslovima i zaštiti svoje nacionalne i državne interese. Hvala vam mnogo na vremenu. Hvala vama.